Mina i Nemanja važi za jedan od najlepših parova na našoj sceni. Osim što su vrlo popularni i imaju veliku podršku fanova, oni su jedan od najsladnijih parova koji već godinama odoleva izazovima i održavaju njihovu ljubav uspešno. Mina i Nemanja su se upoznali kada je manekenka imala samo 19 godina, dok je Nemanja imao 22. I već je uveliko igrao profesionalnu košarku, zbog čega mnogi njihov susret nazivaju sudbinskim. Poreklom iz Smederevske Palanke, Mina je tog leta upisala fakultet i živela u Beogradu, planirajući da pauzira sa manekenstvom. A Nemanja je leto provodio takođe u prestonici zbog povrede, zbog koje nije mogao da igra za reprezentaciju. Njih dvoje su veoma brzo kliknuli i otpočeli vezu. A Mina se prilagodila načinu života jednog sportiste, konstantnim selidbama i putovanjima, te je neretko pakovala kofere i pratila Nedovića gde god je igrao. Ipak njihova veza nije prošla bez turbulencija, a kako je jednom prilikom košarkaš ispričao, prva godina im je bila najteža, i to zbog česte razdvojenosti i njegove ljubomore. Sećam se prve godine kada smo se upoznali, bio sam u Valenciji, a ona je često putovala u Beograd, i bio sam ljubomoran bukvalno kada izađe u grad. Ne mogu da spavam dok mi se ne javi da je došla kući. Onda sam se vremenom iskulirao jer mi je pokazala da nemam zbog čega da brinem. Samo ta godina je bila kritična, ali naučili smo da imamo poverenja jedno u drugo, iskren je bio Nemanja u jednom intervjuu. Nakon Valencije, košarkaš je zaigrao u Malagi, a Mina se potom i zvanično preselila u Španiju, te je par otpočeo zajednički život. 4 godine skladne veze i zajedničkog života uverili su ovaj mladi par u njihovu ljubav, nakon čega je usledila romantična prosidba na Maldivima. Nemanja je detaljno isplanirao ovaj put kako bi sve bilo savršeno za romantični trenutak i iznenađenje koje je spremao za svoju dragu. Trenutno sam najsrećnija devojka na svetu. Moment kada me je Nemanja zaprosio, jedan je od najlepših u mom životu. Stvarno me je iznenadio i samim činom. Još više načinom na kojima je pitao da se udam za njega, rekla je Mina tada za Gloriju. Nakon 2 godine, u avgustu 2020. godine, par je izgovorio sudbonosno da, ispred matičara i najbliže porodice i prijatelja. Mina i Nemanja su potom 2022. godine sklopili i crkveni brak i organizovali veliko veselje na kom su se našle brojne kolege sportisti, poznate ličnosti i širok krug njihovih prijatelja. Kao konačna kruna njihove ljubavi stigla je ćerka, kojoj je par dao simbolično ime Talija. Oni su nedavno proslavili ime Zimicin prvi rođendan, a Mina je jednom prilikom istakla da joj je najemotivniji trenutak u životu upravo rođenja ćerkice, kao i da je ljubav prema njoj nešto neobjašnjivo. Mina i Nemanja i dalje uživaju u skladnom braku, te na društvenim mrežama influencerke neretko imamo priliku da vidimo da su jedno drugom najveća podrška, kao i da često posećuju luksuzne destinacije i uživaju u zajedničkim trenucima.